Eto nove epizode. Jako čudno kada nema džingla, na početku nema ničega, doslovno nema ničega, ali narednih nekoliko epizoda će biti takve. Dok ne sredim sve što imam da sredim, bit će kratke epizode mojih rentova vezano za sve. Juče mi je bio jedan fantastičan dan. Znači, prekliče ko je umro, spasao se. Ajde što je divno počeo. Ali završio se fenomenalno tako što sam došao kući i uspeo pri ulasku u kuću da odvalim, verovatno. Ne znam. Ali sve u svemu otpao mi je ventil. Znate i sami kada otpadne ventil, kad se otkine se sve. Fantastičan tajming za sjebavanje gume. Svakaki. Ako znate pesmu Down with Sickness, reč svakaki me podsjeća na početak iste pesme. Ako ne znate, poslušajte, znate ćete o čemu pričam. Kroz svakojaki pakao prolazim u glavi u ovom trenutku i baš mi je superiška. Ovo uopšte nije loše, znači zabeležavati, beležiti, ne znam šta mi je, ali jako sam nefokusiran. Beležiti svoje rentove je pola zdravlja. Malo mi je bolje dok ovo snimam i dok delim sa vama u kom stepenu ludila sam trenutno. Ne znam. Da, bitna stvar, ne znam jesam rekao ili nisam rekao. U ovom trenutku podcast se može naći na Spotify-u i na Amazonu sigurno. Za ostale platforme još uvijek nisam siguran da će u jednom trenutku biti na njima. Biće, ali u ovom trenutku zaista pojma nemam. Zaista moram da vidim i moram sve to da podesim. Jer je ovo bukvalno ono iz vedra rebra pa u nebo pokrenut podcast. Ništa. To je to za sada. Kasnije možda snimim, otkud znam, možda će biti po 2-3 epizode dnevno. Ali eto, trenutno je to format u kom idemo. Pa kome se svidi, kome se ne svidi, žao mi je, ima zaista boljih od mene. Nema na čemu.